Glina čisti telo iznutra. Glina kao prirodni magnet vezuje i potom izbacuje nečistoće koje su u limfi, tkivu i krvi i toliko pročisti organizam da se izgubi miris znoja. O lekovitim svojstvima gline pisao je i otac medicine Hipokrat. On je naveo više načina njene primene u vreme tadašnjih vojnih pohoda kada su vojnici obolevali od dizenterije, tifusa i raznih infekcija i lečili se pijući rastvor gline. I kasnije je medicina potvrđivala da glina ima lekovita svojstva i da podstiče odbrambene mehanizme organizma. Savremeni čovek osuđen je da unosi razne industrijske prerađene namirnice pretežno životinskog porekla, koje remete fiziološku ravnotežu. Toksini se talože, a kada njihova količina prevrši svaku meru, nastaju bolesti. U lakšim slučajevima to su prehlade i hronična zapaljenja, a u težim nastupaju degenerativna oboljenja od reume, kožnih tumora do karcinoma. Glina ima moć da pročisti organizam u tolikoj meri da se čak izgubi i miris znoja, da vezuje, drenira i potom izbacuje nečistoće koje su u limfi, tkivu i krvi. Glina je zemlja koja se jede, koliko god to zvučalo nestvarno. Unoseći u organizam povećava se otpornost na sve otrove. Ona omogućava bolje iskorišćavanje hrane, snabdeva ćelije vitalnom energijom i oživljava ih. Za glinu možemo reći da deluje iznutra i spolja. Koristi se u kozmetici kao maska za lice koja skida godine. Sa uljem od maslina, ricinusa ili badema, glina odlično regeneriše kosu, a ima slučajeva da su kod starih umesto sedih počele da rastu vlasi prirodne boje. Glina se koristi kod mnogih bolesti, naročito kod ateroskleroze, anemije, oboljenja disajnih puteva, infekcija kolibakterijama, crevnih oboljenja, trovanja, čira, viška stomačne kiseline. Delotvorna je i kod bolnih menstruacija, promjena na koži, opadanja kose. Glinu za jedenje treba kupiti u biljnoj apoteci. Proizvodi se u granulama ili finom prahu. Iz nje mora da bude odstranjen pesak, a to ćete znati ukoliko ne škripi pod zubima. Boje mogu da budu različite: zelena, žuta, crvena, siva i bela. Najatraktivnija je ipak zelena glina. Priprema. Stavite uveče jednu kašičicu gline u prahu na pola litra vode u deblju staklenu čašu. Ne mešajte, glina će se sama rastopiti u toku noći. Prva nedelja. Ujutru na prazan stomak pijte glinenu vodu ne mešajući je. Ostavite talog na dnu čaše. Druga nedelja. Ujutru na prazan stomak pijte glinenu vodu koju ste prethodno promešali drvenom kašikom i ostavite da malo odstoji. Treća nedelja. Pošto ste promešali rastvor gline u vodi drvenom kašikom, popijte ga odmah na prazan stomak. Trajanje. Vaša prva kura glinom trebalo bi da traje 3 nedelje. Zatim, pošto ste pauzirali jednu nedelju, preporučujemo da počnete drugu kuru. Potom kure glinom primenjujte svakog meseca ili tokom smene godišnjih doba. Posebne napomene. Važno je da budete strpljivi, ne prekidajte kuru glinenom vodom pre nego što proces odstranjivanja i izbacivanja svih otrova iz vašeg organizma bude konačan. Da biste izbjegli neprijatnosti vezane za organe za varenje, nikada ne pijte parafinsko ulje u toku kure glinenom vodom. Ukoliko želite da čišćenje organizma bude još efikasnije, ne zaboravite da se istovremeno hranite zdravo i da pijete između obroka veću količinu toplih limunada i čajeve od lekovitih biljaka. Pridržavajte se ovih saveta i vaše će telo, kada se iz njega odstrane svi otrovi, brzo pronaći svoju energiju, a umor će nestati.